Pjeva, ja neđu u pjesmu. Nisam dobra po tebe, nisam dobra po sebe, a treba mi minut dva da te zavedem. Ako nešto se sprda. Sad to provalile neke tete i one meni šalju. Za tebe peta dahija, puj curu miju, to je vlaška magija. Ja puj curu miju, nešto mi kopka me. Takav sam. Ja uđem na translate, ne bude mi muka i šibam, šibam. Prevod za prevod, prevod za prevod. Pap! I ubodem ga Rajko. Sada onda vidite što znači puj curu miju. Mnogo interesantan prevod. Za tebe peta dahija pa kaže puj curu miju. To je vlaška magija. Baš je vlaška, baš je magija. Prevodu, a vi sta mi ga u knoper loma, mađioničaru.